Opet kćerka me prekinula. Da, stali smo kod kreatina i ovdje imam BCA, neki plus i stvarno mi je taj super. Ja mogu vam pokazati čak i kaj koristim. Ne znam, možda postoji bolje, ali meni je ovo do sad kaj sam probao najbolje. Zatim imam neku špagicu za veš ili bilo šta drugo da se mogu objesiti i sušiti. Imam jedan veći nož, imam manji nož. Zatim imam naočale. To je kutija za mijenjanje stakla. Znači, zavisno o vidljivosti. Znači, imam powerbankove, imam 3 komada. Znači, imam solarne panele. Super su mi se pokazale. Znači, ovako izgledaju. Imam 2 komada. Jedan mi je premalo. Pošto sam se znao navigirati mobitelom i svi ovi ostali uređaj, jedan mi je bio premalo, nisam mogu si puniti, tako da imam 2, onda stavim na bicikl, jedan iza, jedan napred i tak mi se pune ti powerbankovi. Znači, ovdje imamo tih, ne znam, imam te baterijice za lampu, te razne kablove, punjače. I to je manje više to. Kaj se tiče toga. Znači, bicikl, evo. To je taj bicikl. KTM. Pajk ima vrhunsku opremu. Mislim, bicikl mi je ispod tak. Nisam ga namjeravao kupovat, ali tak je ispod. Znači, ima XT opremu, manje više sve. Od hidraulike do zadnjih mjenjača, prednjeg, dobro, prednji je zapravo SLX. Foxova vilica, 27,5. Znači, gore sam se stavio retrovizore, kaj bi preporučio svakom, jer stvarno je super. Znači, onda imam neki kilometar sat, tu mi dođe mobitel, navigacija, Garmin, tako, znači imam dodatno, znači imam lampu, svjetlo, imam još ove dvije gore dodatne, slučaj ako se koja isprazni. Znači, bisage napred, koje su vodo odbojne, ali nisu vodo nepropusne, tako da unutra stavljam stvari koje mogu i namoknuti, kao tipa oprema za kišu i tako stvari koje ne smeta voda. Znači, i za stražnje strane imam svjetlo na bisegama isto. I treće isto imam ovdje. Opa. Koje se zrenutno. Znači, ove bisege su ok. Super su mi se pokazale. Su baš vodo nepropusne. Znači, nema bojene. Neće kaj namoknuti. Znači, tak, znači, nosim ovdje, znači, imam 2 bidona, ovdje mi je ova treća za dohranu, protein i tak dalje. U torbici, znači, imamo set za, samo ovo, set za bicikl. Znači, imam ove ampule za pumpanje, imam ih par komada, 1,
2, 3, 4, 5. Вентил за то пумпање. Имам за крпање гума. То нисам још користио. Надам се да ни нечу. Значи имам једну пумпу. Значи ова пумпа је за допуњавање гуме. А с друге стране имам високотлачну, как се то тако зове, пумпицу, где могу добить више бара. Значи, нисам ни опрал бицикл, ни от задње вожње, па је малко прљав, али нема везе. И тако, то је то. To je to, normalno kaciga i još jedan ruksak, znači kojeg stavim tu gore. I normalno, znači, i preko njega imam, znači, ovu mrežu sa kukama, gdje je na to sve povežem, a budem vam snimio bicikl kad ga natovarim. Eto, nadam se da vam je koliko toliko pomoglo ovaj video. Pozdrav, bok.